prvenstveno želim posmatraču da pokažem neku moju estetiku, moj osjećaj neki za estetiku ovih radova. I zapravo ovo je jedno likovno istraživanje, najviše bavljenje nekim, da kažem, likovnim elementima, istraživanje odnosa boja, odnosa ovih rezova koji se pojavljuju i tako, prvenstveno likovno istraživanje, ali zapravo inspiracija je dolazi od mnemotehničkog sistema beleženja koji sam ja na razne načine pokušao da prevedem u jezik likovnog, abstraktnog likovnog dela. I taj spoj je u stvari nešto što je meni bilo zanimljivo, ali zapravo nema neke poruke iza ovih radova, oni nisu pravljeni tako da se iščitavaju i da oni sad imaju neko značenje iza tih rezova i oznaka. Oni su više predstava zapisa, znači vizualna predstava zapisa, u stvari ono estetsko i ono lepo što sam ja izvukao i stavio tu, a nemaju sadržaj. I to je u stvari ta neka lična estetika i to istraživanje, to je ono što posmatrači treba da negde gledaju i naravno uvek ono šta raznih komentara, šta ljudi vide u tome i tako, to je sad već na njima. Koliko je ovdje kreacija? Pa ja sad nešto nisam brojao, ali kao kažem na brzinu 30-ak, možda ima i malo više. Ipak je dosta rado, velika je galerija i dosta radova sam i doneo i tako, nisam nekako brojao, možda i više. Koliko dugo radite? Ova izložba je, ako bi od prvih nekih radova merili, onda je od 2018. Ali zapravo nije sve od 2018. što sam uradio na ovu temu, nije sve izloženo ovde. Ovde ima i starih radova i novih, i tako ovo je neki izbor iz onog što je. Posle Pirota? Šta vas čeka? Posle Pirota nemam još ništa ugovoreno, ali ima neke konkursa na koje ću konkurisati, pa ću vidjeti da negde dobijem termin. Tako da, bit će verovatno nešto i sledeće godine. Ove godine više ništa, ide i zima i to je to.